现在说。Jebate, jel? Utopila je se. Koliko kokoši? Ovo je jedna, sad sam ju našla. On je našao ovaj susjed. Ja ne mrem, ono, vrti mi se. A gle, ovo sve u vodu. Sad se boji da mi ne bo samo... Buto, sve dobro, bez brinja. Da, bude dobro. Svi su nam stavili vreće pred, ovdje, pred tu prostoriju. I mislili smo neće biti. U dva sata još nije bilo. I u četiri sata ja idem ponovo pogledat ono već voda posvuda. I više nisam mogla ništa napraviti. Nemam čizme. Neći sam ovo. Donji dio. Samo ovaj kad je prožao i tamo garaža. Ovaj nije, ali evo. Pa neće, one su sve međusobno povezane i ako ih izgura, izgura će ih na njim, na travu.